mi smo imali dosta značajnu posećenost tih akcija, znači preko 3000 građana je prošlo u 17 akcija, znači preko 3000 građana. Normalno je bitno da nedeljom su, znači mogu ljudi doći koji nemaju osiguranje da iskoriste pravo da iskontrolišu zdravlje, da može da se dalje usmeri lečenje kod onih kod kojih se nađe neka patologija.